Direktorko Marinković, kako ste vi sa svojim najbližim saradnicima uspeli da od 1989. godine preko u svakom pogledu kriznih 90-ih do današnjih dana koji nisu puno naklonjeni izdavačkoj delatnosti napravite respektabilnu izdavačku kuću koja pored sijaset domaćih prestižnih priznanja dobija već nekoliko puta i priznanja od Evropskog udruženja izdavača udžbenika. Počeli smo sasvim skromno i u tom momentu zaista niko nije očekivao šta će se dogoditi kroz 25 godina. Ali mislim da je bila najbitnija dobra ideja, jasna ideja šta je to što želimo i mi se te ideje držimo do danas. Nismo se mnogo širili dalje i dalje izdajemo knjige za decu, za roditelje i one koji se profesionalno bave decom. A ovo je zaista divan posao, posao u kome srećete bezbroj pametnih, kreativnih, finih ljudi i mislim da takva atmosfera svima nama daje dobru energiju. Kakav je uticaj knjige na današnje društvo, a kakav društva na knjigu? Kao izdavač za decu, mi verujemo zaista da možemo nešto učiniti našim knjigama. Knjige naravno imaju ograničeni domet, ali verujemo da deca uz knjige mogu postati bolji ljudi. Uostalom, iz bezbroj svedočanstava raznih znamenitih ljudi vidimo da su često knjige imale preloman uticaj u njihovom životu. Zato se zaista trudimo da svaku knjigu pravimo kao knjigu koja će za nekoga značiti mnogo i trudimo se da u svaku od njih unesemo ideje do kojih nam je stalo. Kako se procenjuje popularnost nekog naslova? Naravno po tiražu u kome se proda, ali i po tome koliko dugo traje. Mi smo do sada objavili oko 1000 naslova i možda jedna od stvari na koje smo najviše ponosni je to što smo vrlo mali broj naslova ugasili. Oni dakle još uvek žive. Među našim najprodavanijim knjigama je recimo Mali bukvar koji je prvi put objavljen 1991. godine i to je sigurno pohvala za način na koji je kreiran. Do koje mere su knjige koje mogu da privuku najveću pažnju medija nastale kao rezultat autorove popularnosti u drugom mediju? To može biti značajno, naročito je televizija medij koji donosi, da kažem, slavu i ljudi često prepoznaju lakše one koji se pojavljuju na televiziji nego u drugim medijima. Primer za to je recimo knjiga Janisa Varufakisa Ovaj svet može da bude bolji koju smo objavili prošle godine. Sigurno da je najveći značaj u uspehu ove knjige odigralo to što je to stvarno odlična knjiga. Međutim, i popularnost autora i to što je u vreme kada je knjiga u Srbiji objavljena bio zaista u medijima vrlo često, sigurno su uticali na to da prodamo 4 izdanja za 6 meseci, što se ne dešava baš tako često. Na koji sve način privlačite nove, a zadržavate stare čitaoce? Nove čitaoce tražimo svuda. Danas su možda društvene mreže nešto što treba koristiti u najvećoj meri i tu, da kažem, mi ih koristimo puno i trudimo se da preko njih dođemo do novih čitalaca. Naravno, kako zadržati stare, to je enigma za kojom svi mi tragamo. Ali verujem da time što ćete se truditi da ne izneverite poverenje onih koji vam ga jednom poklone, da je to nešto najbitnije. Trudimo se da pri izboru naslova ne kalkulišemo i da zaista svaki novi naslov bude na nivou onoga što smo prethodno objavili. Kako da već tokom prvih godina postojanja jedna izdavačka kuća uspe da izgradi čitalačku bazu? Pa vreme u kome smo mi počinjali je bilo s jedne strane veoma teško, to su godine kojih niko od nas ne želi da se seća, kraj 80-ih i početak 90-ih, ali na neki način je možda to bio i dobar moment da se započne sa izdavaštvom, jer su mnoge velike izdavačke kuće koje su prethodnih decenija postojale, prestale sa radom i postao je jedan prazan prostor za izdavaštvo za decu. Tako da je, kažem, s jedne strane bilo teško, s druge strane
i lako, jer smo čitav niz godina mi bili jedini izdavač za decu u Srbiji, jedini koji se, da kažem, ozbiljno bavio domaćom produkcijom. Eto, to je ono što se tiče početka, a posle ide, kako da kažem, sve teže, jer se pojavljuju novi izdavači, danas je konkurencija veoma velika na tržištu u Srbiji i stvarno se treba svim silama boriti da zadržite mesto na kome ste. Koliko su, osim autora za proizvodnju knjige, značajni i urednici? Urednik rukopisa, urednik izdanja, tehnički urednik i dizajner knjige. Veoma su značajni, ne samo oni, tu su još i lektori, stručni redaktori, jer knjiga za decu je jedan timski rad, zahteva timski rad, zato što je to izuzetno odgovoran posao, morate knjigu usaglasiti sa razvojnim uzrastom dece, o tome, da kažem, mora da vode računa oni koji su stručni za to, psiholozi, pedagozi. Morate vrlo mnogo paziti na jezik kojim je knjiga pisana, jer deca grešku neće prepoznati kao grešku, za razliku od nas odraslih, već mogu da pogrešno nešto nauče ukoliko knjiga nije kvalitetno jezički urađena. Zato, znači, sve faze zahtevaju povišenu budnost i formirati dobre timove i izgraditi kadar koji je sposoban da radi knjigu za decu uopšte nije lak posao, potrebne su godine za to. Mi smo zaista veoma ponosni što u Kreativnom centru imamo puno ljudi koji su tu, se već kod nas izgradili i koji su zaista eksperti za svoj posao. Šta je kod izdavanja knjige najteže? Nalaženje, pripremanje, oglašavanje, distribucija ili izlaganje naslova? Nije lako doći do dobre knjige. Mi smo mala zemlja i nema tako mnogo dobrih autora, tako da mi često, da kažem, podstičemo autore da napišu nešto specijalno za nas, dajemo ponekad i ideje, na sve strane tragamo i, kako kažem, kad god sretnemo nekoga ko nam se učini kao osoba koja ima potencijala za autorski rad, mi mu se obraćamo. Pre svega tu naravno mislim na naučno-popularne knjige, kada sretnemo nekog naučnika ili profesora univerziteta koji ume zanimljivo da govori o oblasti kojom se bavi, mi mu odmah predlažemo da napiše nešto i za decu. Ali je danas takođe teško i prodati knjigu. Naša knjižarska mreža nije baš u sjajnom stanju. Sve manje mesta gde se knjiga može prodati, kad govorim, da kažemo, o ukupnoj slici u Srbiji. Takođe neki društveni fondovi, kao što su fondovi za biblioteke, škole, vrtiće, su se osuli i uopšte je i to jedan veliki izazov. Kako da knjiga dođe do čitalaca? Da li je izdavač odgovoran samo prema svojim ekonomskim interesima ili i prema čitaocima? Pa mislim da je pre svega odgovoran prema svojoj ideji. Ako imate jasno definisanu ideju, treba nje da se držite i onih principa koje ste postavili na početku rada. Verujem da svaki izdavač ima viziju toga kako želi da mu izgleda kuća u budućnosti. Takođe je odgovoran naravno i prema onim čitaocima koji sa njim dele tu ideju. Mislim, pre svega prema njima. U kakvom je stanju ovdašnje tržište knjiga? U smislu prodaje nije jednostavno, baš zbog toga što je teška ekonomska situacija, plate su male i to uopšte ne pogoduje izdavaštvu, mada je ono realno u krizi u čitavom svetu, poslednjih možda 7-8 godina. S druge strane, mi imamo nešto što možda neke druge zemlje nemaju, a to je velika produkcija prevedenih naslova, što je takođe dobro, jer time su zaista naši čitaoci stekli već jedno veliko bogatstvo. Uopšte se zapanjite kada vidite u koliko mnogo zemalja se prevodi tek par procenata od ukupnog broja objavljenih naslova i ljudi jednostavno nemaju dodira sa onim što se stvara u drugim kulturama. Mi imamo tu sreću da dosta prevodimo i da ljudi brzo saznaju za nove naslove i na taj način obogaćuju sebe. Opet, produkcija domaćih naslova
se smanjuje iz godine u godinu, zato što je skuplje stvarati domaću knjigu nego prevesti stranu. I bilo bi dobro kada bi postojala jasna mreža društvene podrške za stvaranje takvih naslova, jer je to način na koji se kultura održava. Da li izdavači prilagođavaju izdavačke planove tržišnoj logici? Pa ukoliko žive od izdavaštva i nemaju neke druge načine finansiranja, svakako da moraju da se prilagode i tržištu. Ali naravno uvijek je moguće praviti neke fine kompromise. Mi kad planiramo naše izdanje za jednu godinu, uvijek nastojimo da tu imamo i one stvari koje će doći do šire kruga ljudi i biti komercijalnije, a i one koje su možda za neku manju ciljnu grupu, uži krug, ali su opet važne iz nekog razloga. Želimo da ih predstavimo domaćim čitaocima. Tako da ako pažljivo kreirate svoju izdavačku politiku, verujem da možete da se snađete i da opstanete na tržištu. Da li je za prodaju knjige bitnije pročitati prikaz u novinama i časopisima ili pratiti razgovor sa autorom na radiju, televiziji ili književnim večerima? Svaka medijska podrška je veoma bitna i mi se trudimo da dođemo do što većeg broja medija. Naročito je televizija važna, moram da kažem. Jedno pojavljivanje na televiziji često mnogo više znači od nekih članaka u novinama i mi se trudimo da iskoristimo koliko god možemo taj medij. S druge strane, naši autori dosta putuju i po Srbiji, sreću se sa čitaocima, to je važno ne samo zbog toga što će reklamirati knjigu, već na taj način čuju kako čitaoci procenjuju njihov rad, dobijaju dobre ideje, često sugestije i da kažem postoji taj povratni proces koji je vrlo dragocen. Za nas su također važni i sajmovi i svi iz uredništva, da kažem svi koji rade na knjigama vole te trenutke kada mogu uživo da se sretnu sa publikom. Jer zaista tu čujete mnogo toga zanimljivog i kažem i dobijete i neku vrstu satisfakcije za svoj rad. Čujete koliko je neka knjiga nekome značila, s druge strane dobijete i dobre ideje za ono što u buduće planirate da radite. Da li je danas u Srbiji knjiga jeftina ili skupa, ako se pogleda životni standard naših građana? Ja sam sigurna da nije problem u ceni knjige. Naše plate su male, nisu knjige skupe. Bilo kog čitaoca da pitate, on će reći da ne želi nikakav kompromis sa kvalitetom knjige. Ne želi da izdavač štedi na prevodu, da štedi na lekturi, da štedi na ilustraciji. Želi najbolje što je moguće. Ako tako nešto želite, onda knjiga mora i da košta. Svi treba da se borimo za to da nam plate budu veće, a ne samo za to da knjige budu jeftinije. Da li je tačno da bi prodavao knjigu po razumnoj ceni, izdavač mora da proda više hiljada primjeraka knjige samo da bi pokrio svoje troškove? To je izuzetno tačno za izdavaštvo za decu, zato što su to uglavnom ilustrovane knjige koje zahtevaju ozbiljnu opremu i, kažem, veliki tim ljudi koji na njima radi. I zato se mnogi od tih knjiga isplaćuju tek u nekom od narednih tiraža posle više hiljada primjeraka. Zato morate uvijek u izdavačkom programu imati i neke naslove koji nisu toliko zahtevni kako bi napravili ravnotežu sa ovim skupljim izdanjima. Mi smo zaista od početka nastojali da promovišemo koliko god je to moguće domaće autore, domaće pisce, domaće ilustratore, jer smo sigurni da možemo mnogo toga da pružimo i uostalom uspeh naših knjiga u svetu je dokaz za to da naši autori imaju šta da kažu i da mogu da budu ne samo na nivou, nego često i bolji od drugih. I držimo do toga da u svakoj godini imamo barem polovinu naslova koji su kreirani u kreativnom centru, a ona druga polovina je nešto što je prevedeno i što je osmišljeno u inostranstvu. I to je nešto od čega nećemo odstupati. Za koliko prodatih primjeraka u Srbiji se može reći da je knjiga u tvrdom ili mekom povezu uspešna, da je bestseller ili čak blockbuster? Mi
zadovoljni ako se jedna knjiga proda u 1000 primeraka godišnje, to smatramo velikim uspehom. Mislim, kad imamo dosta takvih knjiga, zaista smo zadovoljni. Šta bi bio blockbuster? A verovatno da kažete da se nešto proda u desetinu hiljada primeraka tokom godine. Nema mnogo takvih naslova, jer mi ne izdajemo tu visoko komercijalnu literaturu koja može da dođe do tih visina. Eto, prošle godine smo zaista imali veliki uspeh sa Varufakisovom knjigom koja se za 6 meseci prodala u 4 izdanja i to je nešto što se baš ne dešava često. Ima tako nekih naslova koji su za domaće prilike veoma uspešni, poput knjige Za svaku devojčicu ili knjige Leto kada sam naučila da letim, Jasminke Petrović, koja je zaista prodala preko svih naših očekivanja, sasvim zasluženo, ali nije to nešto što je realno u ovom momentu u Srbiji. Na koji način distribucija u industriji knjiga može da izbaci na površinu ili upropasti neki naslov? Mislim da način na koji su knjige izložene u knjižarama ima značaja i sada ove nove knjižare unutar lanaca rade, ponekad može biti problem za druge izdavače, zato što kad je izdavač vlasnik knjižare, on ipak nastoji da pre svega proda svoje izdanja. Izdanja drugih izdavača su u drugom planu. Ali ja mislim da zaista prevashodan značaj ima kvalitet same knjige i to koliko će ljudi nju razumeti. Preporuka od usta do usta je nešto što najviše znači kod knjiga. Da li se za Srbiju može reći da ima velike knjižarske lance? Da, svakako ima nekoliko velikih knjižarskih lanaca. Mreža malih knjižara je u teškoj situaciji, ali opet mi se kao izdavač trudimo da podržimo i te male knjižare koliko god je to moguće. Koliki značaj ima prodavati knjigu nekom od knjižara u tržnim centrima? Pa ja sam sigurna da je lepo kada imate neki prijatan kutak u knjižari gde možete da provedete neko vreme prelistavajući naslove i gde niste kao na nekoj pokretnoj traci. U svetu zaista ima raznih primera. Mi često odlazimo u Bolonju na sajam dečje knjige koji se tamo održava i gde izlažemo. U Bolonji postoji jedna predivna knjižara na 3 sprata koja je kombinovana sa prodavnicom hrane i lepim restoranima. I divno funkcioniše taj spoj knjiga i tako nekih delikatesa. Sva čula su vam prosto obuzeta. Kad pitate izdavače, sigurna sam da niko neće reći da su tržni centri ona prva mesta na koja pomisli kao dobra mesta za prodaju knjige. Mnogi od nas vole te male knjižare u komšiluku gde znate ljude, gde ste sigurni u njihovu preporuku. Ali vreme je takvo da su tržni centri bitni i u tim knjižarama se morate pojaviti. Kako je vaše mišljenje o drugim načinima prodaje? Naručivanjem putem pošte ili klupske distribucije? Svaki način prodaje je važan. Naručivanje putem pošte je dugo bilo jedan izuzetno bitan način. On možda poslednjih godina malo pada u drugi plan. Danas je naručivanje preko interneta izuzetno važno i svuda u svetu prodaja preko interneta raste. Klubovi knjižara su takođe bitni. Mi smo pre par godina otvorili našu klub knjižaru u Beogradu i ona se pokazala kao vrlo interesantno mesto i ljudi vole tu da dođu, naročito ljudi koji imaju malu decu, jer je prostor tako osmišljen da direktno govori o čemu se tu radi, kome su knjige namenjene i vidim da im je lepo u toj knjižari. Upravo to je bilo moje sledeće pitanje, koliko je popularna u Srbiji i regionu prodaja knjiga preko interneta? Izuzetno dobro napreduje, to je jedan vid prodaje koji raste iz godine u godinu. Sigurno sam da će biti sve bolje jer se i naše banke i ta zakonodavna strana se prilagođava nečemu što je svetski trend.
A koliko dobro organizovana promotivna turneja može bitno da uveća prodaju knjige? Svakako je izuzetno važna i mi smo sa mnogim naslovima imali velike turneje, konstantne turneje koje nisu samo u momentu kad se knjiga pojavi, nego i kasnije. Jer zaista neki autori umeju lepo da priđu deci, da rade sa decom i često ih zovu. Jasminku Petrović zovu na sve strane, ali ne može prosto da postigne da odgovori na sve pozive. Violeta Babić takođe, Dejan Aleksić, to su sve ljudi koji imaju šta da kažu mladim čitaocima i zovu ih i škole, školske biblioteke, kulturni centri i razna druga mesta gde se deca okupljaju. Šta je najznačajniji doprinos u dosadašnjem radu vaše izdavačke kuće književnoj zajednici Srbije? Mi smo se pojavili u momentu kad je tržište za decu zaista bilo u velikoj krizi i mislim da smo dali jedan svoj specifičan pečat knjigama za decu. Trudili smo se da biramo nestereotipne teme, da ne budemo konvencionalni u tom izboru naslova. Trudili smo se da okupimo najbolje autore. Često nam kažu da smo na neki način ispasli ilustratorsku scenu u Srbiji, jer kad smo se mi pojavili u tom momentu, gotovo je da je bila zamrla ta scena i mi smo i odgajili jedan broj ilustratora praktično na našim knjigama, pružili priliku mnogim studentima da započnu da rade sa nama. I to je velika stvar, jer ni ilustrator za decu se ne stvara tako preko noći, treba s njim raditi i početi od malih poslova. Mislim da je to bio naš veliki doprinos. Zaista smo se trudili da savremene ideje unesemo u naše knjige, što možda iz ove današnje pozicije ne izgleda tako kao neka velika stvar, jer mnoštvo je tema, mnoštvo je naslova. Da kažem, sve je dosta bogato. Međutim, kada ste 90-ih pokušavali da neke važne teme date našim ljudima, nekad je to izazivalo šok. Multikulturalnost, demokratija, rodna ravnopravnost, savremeni odnosi u porodici, to uopšte nije bilo uobičajeno. I mi sad kad se ovako sećamo svih tih trenutaka, ne možemo čak ni da poverujemo koliko je u nekim momentima bilo teško. Ali eto, trudili smo se zaista da ono do čega držimo prikažemo u svakoj našoj knjizi, trudimo se i danas. Da li se porast broja plagijata može objasniti pojavom interneta? Gde prolazi granica između plagijata i inspiracije? Ovo, to je baš teško pitanje i to je tema ozbiljna. Mislim, naravno, motivi se vrte kroz vekove često. Ne može se baš tako lako smisliti nešto sasvim novo. Ali zaista mi se trudimo da budemo originalni i, da kažem, dokaz za to je što se naše knjige lepo prodaju i svetu, jer tamo biste mnogo teže prošli da ste samo neka kopija nečega već 1000 puta viđenog. S druge strane, kod nas postoji problem piraterije, ne samo piraterije na internetu, gde se objavljuju bez dozvole autora čitave knjige i to je, zaista to vam je teško ući u trag danas, pogotovo na tržištu koje nije tako sjajno uređeno kao što je naše, ali imali smo slučajeva i da imamo i pirate naših štampanih izdanja svojevremeno kad je knjiga Nacionalni park Srbije bila bestseller. Ja sam sigurna da se to piratsko izdanje takođe prodalo u velikom broju primeraka. Naravno, piratiraju se i udžbenici i, da kažem, te knjige koje su namenjene širem krugu ljudi. Pokušamo koliko možemo da se borimo protiv toga, ali nije jednostavno. Da li se književna publika može zasititi neke teme? Sigurno da može. Mi se trudimo da ne budemo deo te mode, jer i u izdavaštvu za decu, kao i u svakoj drugoj oblasti, imate modu. Jedne godine su moderni dinosaurusi, pa onda se pojavi hiljade i hiljade izdanja u svetu na temu dinosaurusa. Ili, ne znam, pre par godina vampiri i tako. Bude tih trendova kad je nekako prosto obavezno da imate naslov sa tom temom. Ne kažem da se i nama ne dešava da uđemo
u taj talas, ali to nam nikada nije primarno, jer smo sigurni da ukoliko unesete strast, ukoliko unesete duhovitost, ukoliko unesete čvrstu veru u neku ideju, da će to ljudi videti nezavisno od književne mode i da takva knjiga može da traje dugo. Koji su najveći problemi u književnosti u Srbiji danas? U izdavaštvu za decu je veliki problem to što nema dovoljno mladih autora. Jedan od razloga je taj što recimo ne postoje kvalitetni književni časopisi u kojima bi se mladi autori isprobali, jer nije lako doći do knjige. Potrebno je da probate nešto i kroz kraće forme, da kažem uz neku dobru uredničku ruku idete korak po korak ka nekim ozbiljnim delima. Toga je ranije bilo više, danas vrlo malo i to nam zaista nedostaje. Mi se trudimo da ohrabrujemo i mlade autore. Doduše, možda je za pisanje dela za decu potrebno i određeno iskustvo i potrebno je da se čovjek najpre odvoji od sveta detinjstva iz koga mlada osoba prirodno želi da pobegne i da neko vreme, da kažem, napravi distancu pa da se tek onda ponovo vrati književnosti za decu. Bolja je situacija u sferi ilustracije, tu imamo više mladih ljudi i sasvim mladih ljudi koji nam se javljaju sa svojim sasvim dobrim portfolijima. Ali, da kažem, to je jedan dvosmerni proces i mi kao izdavač se zaista trudimo i da utičemo na ljude i da ih pozivamo i da ih podstičemo da se oprobaju u književnosti za decu, čak i ako to nije bila njihova primarna ideja. Jer često, recimo, dramski pisci, ljudi koji imaju iskustva sa pozorištem, filmom, mogu lako da uđu i u svet književnosti za decu. Kakvo je vaše mišljenje o uvođenju javnih nabavki u otkupu knjiga? Da li se odobravaju knjige koje unapređuju znanje, kreativnost i sposobnost za rad? Naravno da nam je jasna potreba države da kontroliše način na koji se budžetska sredstva troše i to je apsolutno potrebno. Ali kultura i birokratija teško mogu da idu zajedno i ne verujem ni da je zakonodavac hteo da dođe do toga što se u praksi dešava da zbog nekakvih birokratskih prepreka biblioteke ostanu bez knjiga ili škole ostanu bez knjiga ili pozorišta bez glumaca. To sigurno nije mogla biti ideja i sigurna sam da ljudi moraju i oni koji rade u tim institucijama i zakonodavci da se potrude da nađu načine kako će se taj proces odvijati sa nekim smislom. S druge strane, mi smo na ovim svim otkupima za biblioteke uvek bili među prvim izdavačima, što nam govori da pokrivamo različite potrebe, da s jedne strane zaista držimo visoko kvalitet naših knjiga i to prepoznaju oni ljudi koji sede u komisijama, a s druge strane i bibliotekama su naše knjige potrebne, čitaoci ih vole, našli smo neki kompromis u svemu i ne bi bilo pošteno da kažem da nisam zadovoljna izborom koji je do sada bio. Da li će u budućnosti moći paralelno da budu prisutne na tržištu i elektronske i štampane knjige? Tačnije, da li je knjiga u eri kompjuterizacije osuđena na propast ili se uopšte ne slažete s tim mišljenjem? Da li ste optimista ili pesimista za narednu deceniju? Mi smo već u eri kompjutera i sigurno da je elektronska knjiga već stekla svoje mesto. I vrlo često je ona korisna i, da kažem, olakšava vam kad su u pitanju enciklopedijska izdanja, kad su u pitanju neke zbirke propisa i tako dalje, nešto što bi zauzelo police i police knjiga, a možete lako da ga smestite na jedan mali uređaj, to je svakako dobra stvar. U izdavaštvu za decu opet nije elektronska knjiga doživjela takav procvat, zato što je komplikovano preneti sve elemente koje jedna dečja knjiga ima u elektronski oblik. Jer to je uvek ilustracija, to je specifičan prelom, tu su i prozorčići na knjigama za malu decu, preklopi i tako neke stvari koje knjigu čine interesantnijom i funkcionalnijom. Poslednjih godina, baš na ovim sajmovima koje mi posećujemo, vidimo da
Možda čak i malo pada taj procenat elektronskih knjiga u odnosu na štampane. On do duše nikada, ja mislim da nije prešao 10% u izdavaštvu za decu, još i manje, ali nije to nešto što je u konstantnom porastu i verujem da će i štampana knjiga opstati, jer to je jedan, čitanje je jedan specifičan proces, jedan, da kažem, meditativni moment, druženje između roditelja i dece kad je reč o knjizi za decu, je isto jedna vrlo specifična stvar i mislim da štampanu knjigu teško u toj oblasti može da zameni elektronsko izdanje. Ona ima neke svoje druge kvalitete i druge mogućnosti. Koji će delovi industrije knjiga biti na dobitku, a koji na gubitku ukoliko veliki broj ljudi počne da koristi digitalne čitače? I da li pomenuti digitalni čitači mogu i u kojoj meri da ugroze industriju knjiga? Mogu ugroziti štamparije u izvesnom smislu, jer onda, da kažem, nemate onaj klasični proces štampe papirnog izdanja. Međutim, i da biste kreirali elektronsku knjigu, potreban vam je autorski tim. Bez autorskog tima vi nemate jedno dobro izdanje za decu. Tako da ja sam sigurna da najbitnije ono što je, da kažem, u tom procesu stvaranja dobrih knjiga ostaje, bez obzira da li je reč o elektronskom ili o štampanom izdanju. Kako bi trebalo da izgleda web strana neke izdavačke kuće koju bi rado posećivali? Pa kao i njene izdanja, treba da bude privlačna, da bude jasna, da bude dinamična, da lako dođete do informacije. Sve ono što, recimo, treba da ima jedna dobra naučno-popularna knjiga. Kako književni kritičari mogu da pronađu, pod znacima navoda, prave rukopise? Književnih kritičara za decu, nažalost, ima veoma malo. I šteta je što je tako. Da bi neko bio dobar književni kritičar i da bi dao kompetentan sud o nekom izdanju, on mora posvećeno da prati produkciju iz te oblasti. Ljudi koji prate produkciju za decu na taj posvećeni način ima tek nekoliko u našoj zemlji. Ja bih voljela da ih je mnogo više. I to je problem o kome smo često govorili, jer zaista postoji mnoštvo izdanja na našem tržištu. Nije lako ni roditelju da se uvek u toj oblasti snađe. Potrebno mu je neko stručno vođenje, potrebna mu je kompetentna preporuka i mi bismo voljeli da u svim medijima ima više i ozbiljnog autorskog pristupa i ozbiljnog kritičarskog suda, jer to bi pomoglo i nama kao izdavačima da se razvijemo na bolji način. Da li pisani ili elektronski mediji posvećuju dovoljno pažnje novim ili dobrim knjigama? Koliko prostora dobija danas knjiga u medijima? Nedovoljno, a kad je reč o knjizi za decu, to je još mnogo manje. Zaista, pažnje ima kada se dobije neka nagrada ili kada se neko značajno priznanje u svetu dobije. Inače, u nekom redovnom toku ima vrlo malo prostora za dečju knjigu u našim medijima i to je velika šteta. Jer mi moramo da gajimo naše čitaoce. Da bi neko bio čitalac za odrasle, on pre svega mora da počne kao čitalac knjiga za decu. I ako od najranijeg uzrasta ne negujemo čitalački podmladak, nećemo sutra dan imati ni čitaoce ozbiljnih knjiga. Tako da je to jedna velika društvena odgovornost i mislim da bi zaista svi oni koji se bave kreiranjem kulturne politike morali da misle o tome, a opet mi kao izdavač učinit ćemo što možemo, jer i mi osjećamo to kao deo svoje odgovornosti. Da li i na koji način mogu opstati na tržištu stručni književni časopisi ili usko specijalizovane emisije? Rekli ste već da stručnih književnih časopisa, nažalost, u Srbiji ima malo. Pa mislim da mogu opstati samo uz društvenu podršku i te podrške bi trebalo da bude. Ja se nadam da će u budućnosti da bude više. A što se tiče usko specijalizovanih emisija? Isti slučaj. Mislim da
sve ono što je namenjeno u vrlo malom krugu ljudi teško može da opstane po nekim tržišnim principima. Ali zato i služi Ministarstvo kulture, zato služi kulturna politika jedne zemlje da zna koje vrednosti želi da neguje, čemu teži i onda treba da usmeri, da kažem, svoju podršku u tom pravcu. Da ste urednik književnih novina, koja bi vaša ciljna grupa čitalaca bila, koje teme bi želeli da pokrivate, u kojim rubrikama i koje ličnosti, stavove ili viđenja biste želeli da predstavite u novinama čiji biste bili urednik? Mislim da bi bilo važno da imamo dobre novine i časopise namenjene mladoj publici i deci i možda još važnije mladima, tinejdžerima, onima koji su negde na pragu odraslog doba i vrlo često lutaju i pitaju se o mnogo čemu. S druge strane, mislim da ću podeliti mišljenje mnogih kad kažem da su nam svima potrebni pozitivni primeri. Jer najčešće možemo da čujemo u medijima o nečemu što ne valja, o nečemu što je skandal, o nečemu što je problem, a vrlo malo dobrih primjera kakvih ima na sve strane. Jer malo ako pogledate oko sebe, vidjet ćete koliko je to ljudi koji su nešto uspešno uradili, koji su pametno nešto uradili, koji su nešto stvorili u senci. Takve ljude bi trebalo promovisati i sa njima češće razgovarati jer je to dobar putokaz za svakog od nas. A malo, da kažem, skloniti u stranu ono što je skandal i što je problematično. Da li se može reći za književne agente da su ljudi koji su spona između urednika i autora? Književni agenti sa kojima mi radimo, najčešće su spona između dva strana izdavača. To je način na koji mi naše izdanja prodajemo u svetu i način na koji mi često kupujemo strana izdanja. Recimo, u nekim zemljama, kao što su poslednjih godina Turska, Kina, to su tržišta koja su u razvoju, poslujemo isključivo preko književnih agenata. Nema tog direktnog kontakta između izdavača. Nekad također kada kupujemo strane naslove, agenti zastupaju pojedinačne autore i to je onda spona strani autor, domaći izdavač. Ali u našoj zemlji mi nije poznato da ima književnih agenata koji su neka vrsta menadžera autoru. Zato što je naše tržište malo, svi se znamo i verovatno da još uvijek nema potrebe za tim. Da li se knjižare u Srbiji u posljednjim godinama zatvaraju ili otvaraju? Ima i jednih i drugih primjera. Otvara se dosta knjižara u okviru novih lanaca, a zatvara se, nažalost, često i veliki broj malih knjižara, pogotovo po manjim mestima. I to može biti veliki problem u perspektivi. S druge strane, eto, mi smo pre 2 godine otvorili našu knjižaru u Beogradu, čak nije na, ne znam, nekom izuzetno posećenom mestu, ali se pokazalo kao dobar potez i imamo svoju publiku, ljudi dolaze, navikli su se već na to, što znači da i takva jedna specijalizowana mala knjižara može imati perspektivu. Ukoliko radite u industriji knjiga drugi posao, koji bi odabrali i zašto? Moj posao je posao direktora, što znači da o svemu brinem pomalo unutar izdavačke kuće, ali bih uvek rado radila ono kako sam počela, a to je urednički posao, jer zaista svaka nova knjiga je neka vrsta novog putovanja, to je svet za sebe, uz novu knjigu vi i učite nešto novo, širite i sopstvene vidike. Lepo je gledati kako se jedna knjiga stvara pred vašim očima i to je posao u kome zaista uživam maksimalno. Mi smo televizija koja emituje programi na mađarskom, rumunskom i slovačkom jeziku, pa nam recite kakva je vaša saradnja sa izdavačkim kućama ili knjižarama u Slovačkoj, Rumuniji i Mađarskoj? Koje sve autore imate da su prevedeni na mađarski, slovački i rumunski jezik? Dosta smo prevodili naših knjiga u Slovačkoj i Mađarskoj pre svega, možda nešto malo manje u Rumuniji.
Recimo, mnoge naše naučno-popularne knjige poput serije Malih kućnih ogleda ili knjige za svaku devojčicu ili nekih drugih edukativnih izdanja su veoma lepo primljene u tim zemljama. I da kažem, mi smo veoma radosni zbog toga. Imam utisak da recimo imamo dosta sličan senzibilitet kod izbora naslova i sa Slovačkom i sa Češkom, pa i sa Mađarskom. Tako da ta saradnja, da kažem, je u nekom porastu. Mi smo takođe izdavač udžbenika i veoma smo ponosni na činjenicu da smo veliki broj naših udžbeničkih naslova je objavili na slovačkom, mađarskom, albanskom, rumunskom jeziku. To je bila i naša obaveza kao izdavača, ali da kažem i nešto što i bez obaveze radimo, jer nam se čini da je važno da dobre knjige, a smatramo da su naši udžbenici veoma dobri, imaju deca koja uče na svim jezicima u našoj zemlji. Koji je to bio presudni događaj u vašem detinjstvu, a objašnjava vaš današnji interes za knjigu, za industriju knjige i tako dalje? Pa ja sam lično oduvek volila da čitam i to je, da kažem, jedna moja strast, ne samo posao. Studirala sam književnost, počela sam da radim u izdavačkoj kući, tako da je prosto to druženje sa knjigom bilo neprekinuto i traje do danas. Mislim da sam tu svoju strast prenela i na svoju decu i prosto ne bih poželjela ni jedan drugi posao nego posao koji je u dodiru sa knjigom. Da li je bilo presudnog momenta, ne znam, ali mislim da je izuzetno važno da u kući postoje knjige i da se čita. I to je nešto što uvek preporučimo roditeljima koji nas pitaju kako da svoje dete privolim da čita. Morate vi pokazati svojim primjerom, kao što su moji roditelji pokazali meni. Morate, da kažem, učiniti knjigu nekim svakodnevnim delom života i nekog kućnog prostora i na taj način će dete spontano ući u taj, ne znam kako bih rekla, čarobni svet i njegov život će sigurno biti bogatiji. Za gledaoce koji ne poznaju dovoljno vašu izdavačku kuću, vaš otac Simeon i vaša sestra su takođe uključeni u rad kreativnog centra, pa nekoliko rečenica o tome. Jeste, Simeon, moj tata, Slavičin tata, je započeo još davno, da kažem, svoju ličnu autorsku izdavačku delatnost. On je i pisac za decu, a i profesor na svim nivoima obrazovnim, dugi niz godina bio. Tako da je knjiga takođe deo njegovog posla. Mi smo mu se pridružile, naši supruzi takođe rade sa nama, veliki broj naših prijatelja i poznanika, tako da je kreativni centar mesto gde se zaista okupilo mnogo ljudi koji vole knjigu iz nekog našeg najbližeg okruženja. I za kraj pitanje, koja vas to jedna rečenica ili reč najbolje opisuje? Ozbiljna.